Parlamentarni, beogradski i pokrajinski izbori biće održani 17. decembra, što znači da će biti raspisani najkasnije do 2. novembra, do kada predsjednica vlade Ana Brnabić mora da podnese ostavku. Da li je Srpska napredna stranka spremna za izbore? Kako će na njima nastupiti, samostalno ili u koaliciji sa nekim, i čeka li nas, kako analitičari najavljuju, prljava predizborna kampanja? Dobroveče, ja sam Ivana Mastilović-Jasnić. Na ove i druge aktuelne teme večeras razgovaram sa Vladimirom Orlićem, predsjednikom Skupštine Srbije i potpredsjednikom glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobroveče, hvala vam što govorite za Blic televiziju. Dobroveče vama i svim gledalcima i hvala na pozivu. Pre svega hoću da vas pitam, jeste li znali da će izbori biti 17. decembra ili ste u četvrtak saznali kad i svi mi? Pa moram da vas podsjetim, malo ranije o tome govorio predsjednik Republike Aleksandar Vučić. Sećate se kada je rekao, traže ovi iz bivšeg režima neke izbore i kažu nešto im je odjednom hitno, sada hoće da to bude što pre. Mada smo slušali ipak mesecima pre toga kako je sve obrnuto kod njih, kako oni neće izbore, ne daju nikako izbore. I tad je bila priča, ako se sećate, samo li bude bilo kakvih izbora, vidjet ćete vi, onda ćemo mi na ulicu. I onda ćemo da ih jurimo po ulicama, da ih davimo u Savi i Dunavu i samo nek se usudi Aleksandar Vučić. Čak ste slušali, ako se i toga sećate, njihove priče i objašnjenja. Kogod uopšte govori o izborima, ko uopšte kaže da hoće izbore na bilo koji način, taj sigurno radi za Vučića. Sećate se svega toga. E onda preumili nakon ove jedne večeri ili nekog jutra, verovatno su zajedno otišli da negde utiske saniraju, sumiraju, ili mi je neko rekao, evo danas mislite ovako. I onda su došli sa pričom, ne, mi sad hoćemo izbore. A ako ih ne bude, pa onda sve isto. Ako ih ne bude, mi ćemo na ulicu, ako ih ne bude, mi ćemo da uzmemo motke, da ih jurimo, da ih davimo. I onda kad su rekli da hoće da to bude najranije moguće, videli ste, predsednik Republike im rekao, ako je to zaista tako, evo najraniji mogući termin, a da to bude i održano ove godine, mada i tu je bilo drame, ako se sećate, hteli su da se nešto raspiše, pa onda ne znaju sami šta su napisali, onako nepismeno i neuko, nije važno. Dakle, rekao im najranije može da bude 17. I od tog dana, ja mislim, svako ko ozbiljno računa i hoće da nešto uradi na pravi način, treba da se priprema za taj datum. I to je definitivno i potvrdio nedavno predsednik Republike, jer su se pravili da nešto kao nisu razumeli. Ali na osnovu svog tog ponašanja, dakle, u jednoj rečenici samo da vam sumiram šta može da zaključi svako ko to gleda sa strane. Možete da dođete do utiska da njima izgleda baš i nije do tih izbora zaista, onako iskreno. Da bi oni mnogo više voleli vlast, ali bez izbora, s tim što im je i to rečeno odmah, od prvog sekunda. Tako na vlast u Srbiji ne može. Danas ne. Dakle, morat ćete da izađete pred ljude, morat će narod da kaže šta misli. I što se tiče naroda, on će sigurno svoju odluku da donese bez greške. Tako da 17. izvesno. Prilično imate samopouzdanje. Jeste spremate, je li Srpska napredna stranka počela da se sprema za izbore? Ja bih rekao, to je stvar realnog odnosa prema stvarima. Dakle, danas u Srbiji, i to znamo, nazvali vi to pouzdanim stavom ili na bilo koji drugi način, to je jedino što je sigurno. Danas u Srbiji odlučuje samo narod. I nemoguće da bilo ko sam sebe proglasi za ministra, kako su vrteli u glavu sebi ovih iz bivšeg režima, da nekog valjda fascinira time što će da bude mnogo agresivan, mnogo glasan, pa će onda svi da kažu, nemoj molim te, evo izvoli budi ti ministar, predsednik vlade, direktor preduzeća. Što se naroda tiče, znate, pametni su naši ljudi, razboriti su i umeju oni dobro da procene ko zaslužuje poverenje, a ko ne. I ne možete ljude da, ne znam čime, ubedite da ugroze i sopstveni život i budućnost svoje dece i sudbinu svoje države. Ume ljudi dobro da razluče ko je onaj ko neke važne rezultate ostvaruje, ko je onaj ko svoje obećanje ispunjava i čijim rezultatima oni imaju u svom životu nešto što im je važno više i značajnije nego ranije, a ko s druge strane, pa ne znam šta, svakog dana govori samo mrzimo Vučića, najgori je Vučić, mi smo protiv njega, a ne rade ništa, niti nude bilo šta, a videli ste ih sve već na vlasti i pamtite ih kao zlu paru, jer ničega nije ni bilo, osim za njih i njihove, nikad dovoljno pune džepove. Je Srpska napredna stranka spremna za izbore i kako izgledaju te pripreme? Pa kao što znate, mi izbore volimo, mi se izborima radujemo uvek, upravo iz ovih razloga koji sam vam govorio. Dakle, zato što je to prilika da se narod izjasni. Da da, jasan, čist mandat u smislu koga želi na čelu države i koju politiku, što je najvažnije, da se u državi vodi u budućnosti. Tako da, to je valjda nešto što ne bi smelo nikome da smeta. Jeste li već u kampanji? Kako izgleda sad vaš svakodnevni rad? Kampanja, ona zvanična, odnosno formalna, naravno, znate, startuje trenutkom raspisivanja tih izbora i to se očekuje da bude poprilično brzo. Dakle, taj formalni čin
sami početak novembra meseca. Ali ako me pitate da li razgovaramo sa ljudima, da, mi to radimo svakoga dana i to nema nikakve veze sa tim da li su formalno neke kampanje u toku ili nisu. Ako hoćete da se zaista bavite politikom na ozbiljan način, morate da razgovarate s ljudima svakoga dana. I to nije nešto sad ja treba vas da ubeđujem. Dovoljno je da pogledate samo aktivnosti kako izgledaju svakoga dana za ljude koji pripadaju i na bilo koji način, na bilo kom mestu zastupaju politiku koja je politika progresa jačanja Srbije i koju predvodi u našoj državi predsednik Srbije Aleksandar Vučić. I našu stranku, ali mislim i na mnoge ljude koji nisu možda formalno stranački angažovani, ali podržavaju napredak svoje zemlje i slede tu politiku koju vodi predsednik. Kad smo kod kampanje, tačno kada neka od drugih stranaka postavi opozicionih štand negde na nekom mestu, da Srpska napredna stranka odmah uslovno rečeno stavlja flaster i šalje svoj štand? Šta pošalje svoj štand da prekrije onaj drugi štand. Stavi štand preko štanda. Pa ne da prekrije, nego da bude blizu, da provocira to. Recimo, možemo da vidimo na društvenim mrežama. Mislim da su to poprilično smešne priče, ali kako da vam kažem. Samo jedna od stvari, onako usputnih stvari u beskrajnom nizu izgovora koje smišlja bivši režim kojima bi pravdao sopstveni neuspeh. Tako vam pričaju da im je za njihov neuspeh, a neuspeh svakako neuspehom smatraju činjenicu da nisu na vlasti, a nisu na vlasti zato što narod neće još ima da ih gleda. E onda, nikad neće da pogledaju sebe i da potraže razloge u onome što rade ili što su radili onda kada su na vlasti bili. I da se zapitaju što nas je narod oterao i zašto sada ne samo da nam neće dati poverenje, nego kao što vidite ta razlika između svih njih, ali onako đuture na gomili, što i treba da bude tako jer nikakve razlike nema između ovih lažno levih i lažno desnih, nikoga tamo. Između svih njih na gomili i one politike koju personifikuje predsednik Vučić, vremenom je iz godine u godinu samo sve veća i ubedljivija. Neće zapitati sebe, a jesmo mi možda zaslužili da nas na taj način narod oceni, nego kažu ne, krivi su mediji, ne, krivi su, ne znam, izborni uslovi, krivi su štandovi i šta god vam drugo padne na pamet, naravno najkrivlji od svih je Aleksandar Vučić, kog prosto da pobede ne mogu iz tih razloga koji su suštinski. Dakle, kad pričamo o suštinskim razlozima, neće ljudi da se opredele kome daju poverenje na osnovu toga, ne znam, ko ima veći štand ili ko je više puta bio na televiziji u 5 dana, nego će da pogledaju, a stani, ima li taj čovek neki rezultat iza sebe, da li ta politika koju mi nudi je učinila nešto za mene. Pa će onda ljudi da pogledaju, aha, da vidimo kakva je plata bila, kolika je danas, kakva je penzija bila, koliko je danas. Je li bilo autoputa? Aha, nije ga bilo. Nego su me samo lagali duže od 10 godina, obećavali prazne priče, bi prodavali od izbora do izbora, nikad ništa uradili nisu. A vidi sada, a vidi sada i autoput. I borbu protiv kriminala i korupcije, to ste isto mogli da vidite po svim tim pokazateljima, Srbija danas stoji samo značajno bolje. Ali onda kažu, samo značajno onda kažu bolje nego u naše vreme je klan, recimo, Veljka Belivuka nastavio. I koga je uhapsio? I ko se postarao da su ti ljudi za rešetaka danas? Pa to je Aleksandar Vučić, kog iz usta ne vade. I ko je najveća meta? Pa imali odgovornost? Ko je najveća meta tom klanu? I ko je spremao atentat? Kome je spremao atentat taj klan? Pa Aleksandru Vučiću. Ne sigurno ovima. Kod ovih je nešto drugo, to ste videli. Oni će da nađu uvek reči opravdanja za tog Belivuka i za Miljkovića i za sve ostale. I da kao njihovi megafoni, te pretnje koje ovi upućuju s one strane rešetaka predsedniku Srbije i članovima njegove porodice, razglašavaju na sva usta i svakoga dana ponavljaju kao da je to sveto pismo. Dakle, o tom pitanju tu vam je odnos potpuno jasan. Ali će da vam kažu šta? Da je korupcija to što danas imamo autoput. Da bi time opravdali sobstveni nerad. Ajde, okrenemo pitanje. Ako ste i tada imali državu, a imali ste, ali tako, pa ste imali neke ljude koji su nešto uplaćivali u budžet, a imali ste, a gde su te pare nestajale ako nisu završili autoputu? Ako su vam tada samo pričali, imat ćeš autoput, evo vam primer ovaj poslednji, Ruma Šabac. Otvorio ga predsednik Srbije. Fantastičnih, više od 24 kilometra, novih, kao pista. Ako smo to uradili sada, a ovo je vam priča, pa ne, to je nešto trebalo jeftinije. A što nisi uradio jeftinije? Zelenović, Đilase, Tepić, bilo ko od vas, što niste uradili jeftinije ili skuplje, što niste uradili šire ili uže, kako god da ste hteli, što niste uradili nikako. I još jedno podpitanje, a gde su onda pare za to završile? Da nisu u vašim džepovima. I onda ćete vi da pričate danas nešto onome ko stvari o kojima ste vi samo pričali, zaista pretvara u konkretna dela i koji čini da postanu realnost. I autoputeve, ali ako hoćete i bolnice i kliničke centre, koliko bilo ko zna zdravstvenih objekata, bilo koje kategorije da su oni uradili. Nigde ne možete da dobijete odgovor na to pitanje. Koga god da pitam. Jel vam ovde previše se bavite tom bivšom vlašću? Nema tu ništa previše. Ako će ti da plediraju da vam sutra budu na čelu države, aj samo pogledajte šta to znači.
Dakle, nije to pitanje ne znam kog razloga, nego vrlo jasno, konkretnog životnog razloga. Ako taj treba sutra da vam odlučuje o bilo čemu, hajde da vidimo šta će to da znači za mene. Hoće da bude neki klinički centar? Neće. Zašto? Zato što smo videli da nije bilo. Hoće da bude bilo čega? Ako im je ukupno nula skor, bilo kojih zdravstvenih objekata, bolnica da su uradili. E onda da bi ljudi samo znali, da budu svesni šta to znači, ako od takvih sutra bude ponovo zavisilo bilo šta. Biće samo za njih. Kažu analitičari da nas čeka prljava politička kampanja. I to vidite po svemu što se već dešava, to ne mora niko da vam kaže da analitičari. A ko je inspirator toga? Pa pogledajte ko, na primer, svakoga dana pominje tuđu decu i članove tuđih porodica. Jeste videli, osim da se napadaju deca predsednika Republike, da neko to radi na taj način? E, od toga samo da počnete, mada nije to samo, i ta reč da se upotrebi nije baš najispravnije, to je užasna stvar, ali od toga da krenete, onda vam je jasno ko se na taj način ponaša i ko je rešio da nikakvih skrupula nema, da nikakve crvene linije u politici ne postoje, nego je sam sebi dozvolio sve. I onda će da kaže, možemo da idemo protiv svakog. Ipak je za atmosferu u političkom životu i vlast najodgovornije. To kažu oni koji se jedini ponašaju na taj način. Tako bi trebalo da bude. Da li ste čuli da bilo koji iz vlasti to radi njima ili njihovim porodicama? Ne, niste. Mogli ste samo da čujete nešto drugo. Čuli smo teške reči u parlamentu gde ste vi predsednik. O čemu vam sad govorim, ne. A i to, šta ste čuli u parlamentu, o tome možemo da pričamo i vrlo ću rado da podsjetim i vas i gledalce ko se jedini ponaša i na taj način. Dakle, ali ovo slušate sve vreme samo od jedne te iste strane. Jer oni prete vešalima Aleksandru Vučiću i ne samo ljudima koji predstavljaju politiku čiji je on nosilac, nego čak i običnom narodu, ljudima koji glasaju za tu politiku. Zašto? E, zato što neće da glasaju za njih umišljene, samoproglašene političke veličine i elitu lažnu. Pa onda ih vređaju, kažu vi ste glupi, vi ste nepismeni, a pričaju im ovi kojima je dvojka u školi bila vrhunac ličnog dostignuća. Pa je to bitno, recimo, za neki uspeh u političkom životu? Pa kažu Parize, pa ne, bitno je, kad vam taj kaže da ste vi loš đak, onda se zapitate, a samo izvini, da vidimo šta si ti, kakav si đak ti, s kojim pravom ti pričaš bilo kome. Pa kad vidite tamo padao na avgust zato što ima jedinicu, nije znao da uključi računar, mislim na ovog Aleksića iz Trstenika, konkretno na njega sada, mada i ovi ostali nisu ništa bolje. Onda ne možete da ne zaključite, aha, pa odlično, imaš ti mnogo prava onda da govoriš o tome bilo kome na ovom svetu, naročito ne ljudima koji su od vas stotinu puta bolje. Pa to ih pitajte. Znači, ako će oni da komentarišu, ako će... Ne, ne, oni su rekli. Ako komentarišete bilo čije znanje, zvanje, kompetencije, onda morate da počnete od svojih. Pa smo onda pogledali njihove. I tako vam je sve drugo. Znači, što se tiče ponašanja, oni prete vešalima. Oni upadaju sa motornim testerama i toga se sećate. Oni u Skupštini Srbije vrište i skaču kao da im nije dobro u glavi. Zaleću se, znači zamislite samo to, u drugog narodnog poslanika dok govori o tome da podržava rebalans budžeta zato što podrazumeva značajna sredstva za lečenje dece. Znači, samo da u jednoj rečenici svega sumiramo ko se kako ponaša. Da li ste bilo koga drugog videli da se zaleće i pokušava da isprovocira fizički sukob sa drugim narodnim poslanikom koji govori da podržava lečenje dece i pritom kaže sam sam roditelj bolesnog deteta? To ste videli njih da radi. I nikada nikog, ne samo u ovom sazivu Skupštine, nego nikada nikog u istoriji ove zemlje, pa ako hoćete pogledajte malo i po svetu da se ponaša na taj način. I čija je onda odgovornost? Imate li istraživanja javnog mnjenja i kako stoji Srpska napredna stranka? Uvek je jedino pravo istraživanje ono koje dobijete na izborni dan. Dakle, to ste čuli od predsednika da kaže milion puta, uopšte nemojte da se opterećujete. Ali smo čuli da predsednik radi istraživanje na nedeljnom nivou, praktično, od njega. Da, da, to smo od njega čuli. Ne samo da su opterećeni svojim rejtinzima, nego videli ste kako vole i da slažu. Pa to slažu ne malo, nego i hahaj. I misle, to će verovatno da ih učini pobednicima. Oni su sami sebe za pobednike već proglasili. Vi sad njih da pitate, to je gotova stvar. Oni su već podelili mandate i tako dalje. Znate šta vam je jedino pravo merilo? Samo pitanje, molim vas. Samo rezultati. Samo ono što narod kaže. Koliko će se ovi turbulentni meseci i ova možda najteža godina koju svi zajedno pamtimo, koja uključuje dva užasna zločina u Ribnikaru i u Mladenovcu, potom dešavanja u Banjskoj, pa protesti protiv nasilja koji su posle i gubili na intenzitetu, pa evo sad rat u Izraelu. Koliko to se odražava na Srpsku naprednu stranku? To su bili lažni protesti protiv nasilja, nego su sve vreme služili samo za to da ih ovi iz bivšeg režima pretvore u sobstvenu promociju i ličnu predizbornu kampanju. Pa dobro, i to je legitimno. Oni su prosto krenuli da se bune protiv situacije u društvu. Dakle, kažete, legitimno da ljude gledaju lice i lažu. A što ih lažu? To im je bilo malo. Nego su uzeli još i da ih vređaju. Na neodvratniji način. Znate, ne znam šta je tu legitimno, ne znam kako bih uopšte to opisao u reči bilo koje. Da ljude pozovete i kažete, e, hajde sada da izađemo na ulicu zato što smo tužni, zato što nas je tragedija potresla. A onda
pustite sa zvučenja Lambadu i Makarenu. Jeste se sećate toga da su radili? Igrate i pevate kao da bukvalno s vama nešto teško nije u redu. Veselite se, radujete se, da pretvorite u cirkus i ruglo najveću moguću tragediju koja je mogla da se zamisli. I govorili vam svi, ali uzalud govorili, nemojte to da radite. To se prosto ne radi. Imate 100 načina. Kritikujte ekonomiju, pričajte bilo šta o spoljnoj politici, ali nemojte tu tragediju da zloupotrebljavate. Ne, da je bilo i došli smo do toga da sada i sami, nisu to propusti. To je onako kako oni sami sad kažu, poslušajte malo njihove stranke, to je lešinarenje, to sad oni kažu. Ali je trebalo jedni druge da izbace da bi došli do te istine. Ja ću reći, sad sam sigurno da je bilo propust u organizaciji, ali mene zanima da recimo kada... Nisu to propusti u organizaciji, to je katastrofa Božja. To je nešto što ljudska bića ne radi. Ok, vi kažete katastrofa. Došlo je... Da kažu roditeljima, nemate vi tapiju na bolu. Možemo da se saglasimo da je bilo stvari koje nisu bile dobre. Jeste čuli to? Ali znate što mene zanima? Mene zanima da li kada opozicija protestuje, kada evo sad recimo imali smo i imamo te proteste protiv nasilja koji traju i danas, smanjenog intenziteta i brojnosti, ali traju. Nisu to protesti protiv nasilja, ste videli šta je to? Tako se zove, u redu, tako se zove. Predizborna kampanja. Da li kada oni izađu sa tako... Nego ste zato tu da podržite nas. Jasno, samo da vas pitam. Da li kada opozicija izađe sa tako nekim zahtevima, sa tako nekim primedbama, da li ih razmotrite ili a priori odbacujete sve što oni pomenu? Znači, ako pitate da li postoji volja da se sasluša ta strana, pa mi smo je bar pokazali. Ko je ako mi nismo? I se sjećate šta smo sve radili mesecima unazad? Kako smo i počeli ovaj saziv u Narodnoj skupštini, pruživši mogućnost bukvalno da biraju. Hoćete da vodite neke odbore, ajde vidimo, sami kažite ko je. Hoćete da budete zastupljeni u skupštini na određeni način. A oni se posvađali među sobom. I se sjećate zakrvili ko će gde da sedi. I otimali se oko toga kao da je najveći plen na svetu. Jer smo prihvatili njihovu želju da održimo sednicu Skupštine, dakle ne da se nešto stavi na dnevni red, nego da se realizuje, uradi bukvalno na način kako su oni sami tražili. Sa svim tačkama dnevnog reda kako su oni hteli. Da traju nedogled jer su oni tako hteli. Nikada u istoriji višestranačja u Srbiji nije postojala takva sednica Skupštine koju smo organizovali, njima omogućili. Ali ne možete da pitate da li smo saglasni sa očiglednim lažima. Ni na temu tih takozvanih protesta, što je bilo potpuno očigledno šta rade sve vreme i sad je potpuno ogoljeno. Sad kad pogledate i njihove tamo televizije, kažu oni njihovi analitičari, ovo je glupo, ovo je besmisleno, više ima ovih na bini nego onih dole. Neće ljudi da ih lažu u lice, neće da ih ređu na taj način. Ne možete da se saglasite sa lažima ni, evo ove rejtinzi istraživanja što ste me pitali. Zar nisu oni sami tamo pre godinu i po dana pričali, naša izborna lista osvaja 27%. Zaklinjali su sve na svetu. Pa prođe mesec dana, mi vidimo rezultat izbora, oni slagali samo više nego duplo. Samo više nego duplo. I sad pitate da li sa tim možete da se saglasite. Ne, možete samo da im kažete. Radite vi to što umete. Očigledno vam je jedini posao samo da kidišete na čoveka jednog, uvek istog, svi zajedno i da se nadate da ćete tako na vlast. A mi ćemo da radimo ono što mi znamo i što smatramo da je jedino ispravno. Mi ćemo da sprovodimo politiku napretka, da se bavimo rezultatima i o tome ćemo ljudima da govorimo. Pa će na kraju da bude kako taj narod kaže, a ne kako ste vi sami sebi urtili u glavu. Deo opozicije poslao pismo prošle nedelje visokom predstavniku Evropske unije Josepu Borelju, gde kažu da Aleksandar Vučić ima političku i drugu odgovornost za dešavanje u Banjskoj. I dalje kažu, duboko smo zabrinuti zbog najave o mogućnosti uvođenja mera protiv Srbije. Želimo da istaknemo da se mi kao demokratska opozicija u Srbiji tome duboko protivimo. To bi ojačalo postojeći euroskepticizam i opasni nacionalistički narativ i vratila Srbiju u njen imidž iz 90-ih. S druge strane, očigledna je politička i lična odgovornost Aleksandra Vučića za sadašnju situaciju. Stoga njemu i njegovim najbližim političkim saveznicima treba izreći svaku moguću meru. Kako to komentarišete? Kao nešto najjadnije i najbednije što je ova zemlja zapamtila. Jeste videli ikada bilo koga drugog da je pokušavao da se ponaša na taj način, pa sad ću ja nekome tamo s polja da denunciram sopstvenu državu i predsednika te države. Ja ću, misle oni, sad tamo nešto da dojavim. U stvari, nemaju šta da dojave. Sem da lažu, da klevetama najobičnijim i najpodmuklijim mogućim napadima pokušavaju da naprave negde političku štetu čoveku kog ne mogu da pobede, da vam ponovim, ali i državi koju taj čovek predvodi. A znate zašto? A znate zašto? Da naprave štetu sopstvenoj zemlji, zato što je na čelu te zemlje Aleksandar Vučić, a ne oni. I to im je, kao što vidite, dovoljan razlog za sve. Vi ste tu dva puta pročitali da su napisali za sve kriv Vučić. U stvari, više od toga, bar tri puta su napisali u tom sramnom pismu za sve kriv Vučić. Ali su napisali da je Kurti gospodin. I to su tamo napisali. Ne, kako su rekli da i on ima deo. Napisali su gospodin Kurti, to možete da nađete tamo. Nemate nigde za predsednika Srbije tako nešto, ali za Kurtija imate, tako lepe reči. Pa su napisali još da su Srbi sa Kosova i Metohije kriminalci. I to možete da nađete tamo. Dakle, najužasnije moguće stvar. To nije rečeno za sve Srbe, moramo da budemo precizni. Nije za sve Srbe, samo za njihove političke predstavnike, za one koji Srbe predstavljaju. Odlično.
I to ste takođe mogli da vidite istim tekstom kao što to radi Kurti. Jer isto to govori za Srbe na Kosovu i Metohiji i za njihove legitimne predstavnike Kurti. Pa se onda zapitate, stani, je moguće da vi identičnim tekstom kao Aljbin Kurti govorite o pripadnicima sopstvenog naroda, o predsedniku sopstvene države. I još se time hvalite, šaljete takva pisma što je takođe za istoriju beščašća kao ono što ste uradili zloupotrebivši užasnu tragediju iz maja meseca. Sad radite to i nikad vam nije dosta. Znate šta je tu još jednako zanimljivo? Priče tražimo, kako su rekli, sve moguće mere da se provedu protiv Aleksandra Vučića. Tako su napisali u svom pismu Borelju. Onda pogledajte malo šta oni sami kažu. To možete nađete i ovim njihovim tabloidima, ovim tajkunskim. Kad pričate sa nekim od tih vedeta iz bivšeg režima, on kaže, što se tiče spoljnog sveta, što se tiče ovih stranaca, kod njih postoji znak jednakosti. Za njih je Vučić jednako Srbija. I sve negativno što može da se desi Vučiću znači negativno prema Srbiji. Ako to sami kažu, a pritom pozivaju na najdrastičnije mere, kako su rekli, sve što možete uraditi protiv Vučića, onda su oni vrlo svesno išli na to da to ujedno znači i najdrastičnije moguće za samu državu Srbiju. Da vas ne bi lagali, da vam ne bi pričali priče. Oni to tako doživljavaju i to pokazuje da njihovo beščašće zaista nema dno. Da će uvek da urade još nešto dodatno što vam nije na pamet palo da su ljudi u stanju za to. Lično, pošto oni kažu sankcije, pozivaju na sankcije, odnosno na mere protiv Aleksandra Vučića i najbližih političkih saveznika i saradnika, to vi svakako jeste. A vi mislite da bilo ko ko pripada našoj državnoj politici, dakle, ne samo da sledi put i viziju predsednika Vučića, nego ima čast da učestvuje u rezultatima istorijskim koji za državu pravimo, ima razloga da bude bilo šta drugo sem ponosan na tu činjenicu. Šta mislite, šta bi vam reklo 2.300.000 ljudi koji su direktno svojim glasovima dali podršku toj viziji i tom putu Srbije, tim važnim istorijskim promenama? Mislite da ti ljudi brinu zbog toga što će ovi koji su uvek gledali samo sebe, njima uništavali život, narodu uništavali život, drali kožu s leđa i trpali samo pljačkom u svoje džepove, negde nekome neku ružnu reč da kažu o ljudima koji su od njih bolji milion puta. Neće nikoga to da zabrine na taj način, ali neće ni da fascinira. Pa da sad mi kažemo, e dobro, onda sad vi budite malo vlast, zato što smo se mi uplašili. Nema sklanjanja pred najgorim od najgorih nikada i nigde. Opozicija kaže da nema uslova za slobodne i demokratske izbore, ovog puta ipak ne najavljaju bojkot. Jel vi garantujete da će izbori biti fair? Pa to što oni zaista misle o tim izborima, to ste isto mogli da vidite prošli put. Jer znate kako su njihovi predstavnici u Republičkoj izbornoj komisiji glasali za proglašenje konačnih rezultata tih izbora? Jednoglasno za. Svi ovako podigli ruku da kažu rezultati su nesporni. To se nikada ranije, i to vam je verovatno zanimljivo, vi se bavite, pratite te stvari, pa verovatno možete toga da se setite. Nikada se ranije nije desilo da u RIK-u apsolutno svi predstavnici, svih učesnika, svih političkih partija glasaju za proglašenje konačnog rezultata. Uvijek bio bar neko ko će da kaže, ja nisam saglasan, nešto nije u redu, žalim se nešto. Ne. Ovaj put su svi glasali za, što znači, šta oni zaista misle? Oni zaista znaju da je tih 2.300.000 glasova za predsednika Vučića i njegovu politiku apsolutno ubedljivo, nesporno, jasno. Međutim, to što će da vam pričaju nešto drugo, to nas vraća na vaše prvo pitanje. Na njihovu beskrajnu potrebu da stalno izmišljaju nešto dodatno, da govore loše o svojoj državi, e da bi sebe opravdali. Da bi objasnili sami sebi zašto oni tako genijalni, kako su sami umislili, sebi u glavu vrteli, kako to da oni ne uspevaju da pobede te koji su sendvičari, koji su krezubi, koji ne znaju ništa. Jel vi garantujete da će izbori biti fair, da neće biti nekih neprijatnosti na glasačkim mestima, recimo? Pa će njima da bude neprijatno kad se suoče sa rezultatima, pa to ne mogu da vam kažem, to ćemo da vidimo. To ćemo rezultate svi da vidimo, jer samo oni proglašavaju sami sebe unapred za pobednike. S druge strane, nikad nećete da čujete nešto slično. Ne, naprotiv, čuli ste i tu od predsednika države, mi ćemo da tim izborima pristupimo ozbiljno, odgovorno i da budemo svesni da su oni veoma teški, da se apsolutno ne podrazumeva nikakav rezultat, nego morate za njega da radite, da morate do mnogo ljudi da dođete, da morate naporno da predstavljate i svoju politiku i njene rezultate i da tek onda možete da se nadate nekom dobrom konačnom zbiru. Dakle, samo za one koji to shvataju olako, to možda zvuči kao izbori su mačiji kašalj i trivialna stvar. Ne, nisu. To je vrlo ozbiljna stvar i nikada nećete da vidite nas da neko unapred neku pobedu obeležava. A pod kakvim uslovima? Pa mogu samo da vam kažem, pod neuporedivo boljim uslovima nego što su ih oni davali ikada za one koji su tada bili opozicija, kada su sami bili na vlasti. Da vas pitam samo nešto. Da li se sećate bilo čega da je bilo nalik
i medijskoj sceni kakvu imamo danas i izbornim uslovima kakvu imamo danas, vi ne možete jedan jedini parametar da nađete pa da kažete pre bilo bolje. Ne, sve je samo neuporedivo bolje sada. Počevši od cenzusa. Uvijek je bilo svega, ja bih tako rekao. Počevši od cenzusa. Koliko im je bio cenzus? Jesmo im smanjili to? Jeste vidjeli koliko su izbornih lista i grupa dobili sada da bude prisutno u Skupštini Srbije? Pa sigurno je njima bilo bolje, jer ne mali broj njihovih izbornih lista i pojedinačnih partija i grupa ne bi ni video Skupštinu Srbije da nije taj cenzus manje. I onda će neko da kaže šta? Da je manja demokratija? Pa ne. Samo je neuporedivo veće. Postoji jedan narativ koji se plasira iz redova vaše stranke. Poslije smo čuli pre par dana od premijerke, a to je da se opozicija sprema na proteste nakon izbora, da neće želiti da prizna rezultate. To oni sami kažu. Jeste čuli to? Pa ja sam čula uglavnom da ide od naprednjaka, pa me zanima... A niste čuli njih? Pogledajte malo samo kako im izgledaju. A dobro, to sad više niko ne gleda i na to niko i ne ide. Ti njihovi skupovi, ti navodni protesti. Oni sami izađu i kažu, e, mi ćemo ovde u izbornoj noći da se okupimo i da nas bude 1 000 000, 5 000 000, šta već. Znači, šta vam kažu napred? Unapred vam kažu da će oni da idu na to, da pričaju da izbori ne valjaju. Da li to govori neko koji je uveren u sobstvenu pobedu? A možda poručuju time, nemojte da se žalite da pokradete izbore. Ne, oni vam kažu da su unapred proglasili da izbori ne valjaju. Dakle, nije to pitanje ako bude ovako ili onako. Oni kažu, ne, to sigurno neće da valje. Mi ćemo sigurno da se okupimo na ulici, pa opet slušate sve isto. Da uzmemo motke, da vas ćurimo, da vas davimo u sali. Znači, da li se tako ponaša, da ponovim pitanje, neko koji je uveren u sopstveni uspeh, koji je uveren da je pobednik, a ovamo sam sebe za nekog pobednika proglašao. Biće da su oni negde ipak svesni kakvu ocenu od naroda jedino mogu da dobiju, što nas takođe vraća na sami početak priče, i to vam je uvek poenta svega. Neće oni izbore. Neće oni da ih narod oceni, jer znaju da ih narod pamti ko zlu paru. I da naravno neće da ceni one koji su mu samo život upropašćavali, pa onda bi hteli to na neki drugi način. Kako? Ulicom bi hteli bi da upadaju, zauzimaju institucije, kao ono kad su razbijali RTS i Skupštinu Srbije, jurišali na predsedništvo. Sećate se svega toga. Kako će Srpska napredna stranka izaći na ove izbore? Samostalno ili u koaliciji? Sa rezultatima sigurno. Ako pitate za format, očekujem, logično bi bilo, dakle, da u toj politici učestvuju svi oni koji su spremni da podrže dalju borbu za slobodnu, suverenu, nezavisnu Srbiju koja vodi računa samo svojim interesima i koja će da nastavi da se bavi politikom rezultata, koja će da radi naporno i posvećeno na novim uspesima u svim oblastima. Tako da, to svakako podrazumeva širi krug ljudi, tako je bilo i do sada, a da vam ne kažem sada po imence. Biće stranka ta i ta i imaće, ne znam, toliko i toliko učešće. To su stvari tehničke o kojima mi nikada nismo ništa ćutali, ništa imali da krijemo. Onog momenta kada se utvrde, kad se dogovore, mi sa tim izlazimo. Hoće li Razum Ljajić biti u politici? I to će da bude, upravo vam sad dajemo odgovor na to pitanje, i to će da bude poznato. Čim te razgovore završimo, jeste videli da smo imali glavni odbor stranke pre neki dan. Glavni odbor je ovlastio predsedništvo da do dana raspisivanja izbora te razgovore obavi. I čim ih mi obavimo, odmah je tu sve poznato. Nisu to ključne stvari. Znate, kovi što pričaju da li će da bude ovog ili onog datuma izborni dan i da li će da bude ova ili ona formacija, to će da odluči kako će ljudi da glasaju. Neće ljudi na osnovu toga da glasaju. Ljudi će da glasaju na osnovu nečega mnogo važnijeg, o tome sam vam pričao. Videli sad autoput, videli pre toga obilaznicu, i jedno i drugo su priče koje su slušali po 40 godina. E sad će da ljudi kažu, vidi, tek danas sa jednim Vučićem i sa njegovom politikom to je postala realnost. Na osnovu toga će ljudi da glasaju, na osnovu plate od 840 evra koju očekujemo ovog decembra i za koju će da zaključe da je ipak veća nego 320, složit ćete se u ono njihovo vreme, iako vam oni govore sve suprotno i sve od toga drugačije. Blic je prošle nedelje objavio istraživanje agencije Faktor Plus ekskluzivno, prema kojem naprednjaci imaju oko 44% podrške. Međutim... To vam neće oprostiti ako ste to objavili. To će opet da krenu. Od Đilasa pa redom će da krenu opet. Svi da objašnjavaju da to nije tačno. A da je tačno da oni imaju 30-40, samo tako su pričali prošli put. Znači, vi biste bili zadovoljni sa ovim rezultatom. Ne, tako su pričali prošli put, je li tako? I šta bi? Nešto se nije složilo na kraju. Druga stvar koja ima veze s tim istraživanjima jeste da Srpska napredna stranka snagu crpi iz snage svog bivšeg predsednika Aleksandra Vučića. Hoćete li imati njegovu podršku i u kojoj meri tokom kampanje? Da, očekujemo da će ne samo da bude podrška predsednika Srbije, nego da ćemo da nastupimo kao ona opcija koja upravo tu politiku kandiduje. Dakle, onu politiku koju je lično postavio i tokom svih ovih godina nespornog uspeha u svim oblastima predvodi predsednik Vučić. Dakle, mi to ne krijemo, da vam ponovim.
Ponosni smo što imamo priliku da u toj politici učestvujemo, da se za nju borimo i da negde u ovim važnim rezultatima ima pomalo i doprinosa svih dobrih ljudi koji za tu politiku glasaju, podršku joj daju ili se za nju bore. Nije važno gde. Gde god da se nađete, učestvovati u tome jeste isključivo stvar za ponos. Tako da, čuli ste i predsednika Srbije, nema on ništa protiv. Šta više, voleo bi da i njegovo ime takođe se pojavi i na našoj listi i da bude potpuno jasno da je to ta naša zajednička politika, ona državna politika koju mi u svojoj Srbiji provodimo sada. Ali tu vam je onda sad ključni problem. I vi kad čujete šta drugoj strani smeta, pošto ste pitali malo pre za izborne uslove, sve su to trici i kučine. Kad oni pričaju te ne znam ovakav izborni zakon, te onakav birački spisak, sve su to budalaštine. Šta je suštinski njihov jedini, da kažemo, zahtev? To je da nema Aleksandra Vučića na izborima, znate. Da nema njegovog imena nigde. Na osnovu svega kako se ponašaju i da njega nema u smislu da postoji uopšte. To je njihov ključni zahtev. Kad bi im se ta želja ispunila, videli biste ko dlanom od lan, kako su im savršeni svi uslovi, sve drugo. I mediji su im perfektni, i birački spisak je najbolji na svetu, sve bi im bilo najbolje moguće, samo da nema Aleksandra Vučića. Treba da bude na listi, da treba da nosi listu, odnosno da se ime da. Listi. A zar tako nije normalno svuda u svetu? I zar to nije bilo normalno u Srbiji, dok oni nisu zaključili, e ne može, zato što je reč o Aleksandru Vučiću. Jer su i njima beše njihovi lideri uvek bili nosioci lista. U stvari ne, u poslednje vreme nije. Sad vole ti veliki lideri da se sakriju, jeste videli. Pa ne možete da nađete u imenima izbornih lista ove koji su tamo najglasniji, najviše se busaju u grudi i sami sebe proglašavaju za velike lidere. Moram da vas pitam za neku atmosferu među naprednjacima od kada je Miloš Vučević predsednik, je li uspeo da nametne svoj autoritet, da se postavi kao lider? Apsolutno, cela stranka poštuje Miloša Vučevića kao predsednika Srpske napredne stranke. Nema tu nikakvih dilema. Dakle, svi znaju da je Miloš Vučević ozbiljan, posvećen čovek, vredan i ne samo da idealno poznaje, savršeno poznaje našu stranku, nego zajedno sa njom upravo ovu politiku koja je istorijske promene u našoj državi napravila dosledno i sa ponosom poštuje, dakle, sprovodi dalje. To je ono što naša stranka jeste. Najlepša, najvažnija, rekao bih, najznačajnija politička snaga koju je iznedrio naš narod. Možda sad ovo zvuči neskromno, ali kad pogledate značaj naše stranke... Šta se dogodilo sa tim velikim narodnim pokretom? Uporedite sa bilo čim drugim i nećete naći ništa slično. Šta se sa velikim narodnim pokretom koji je najavljivan dogodilo? Čuli ste i to od predsednika. Dakle, bilo ideje da se u jednom trenutku sa tim izađe, ali imate razna dešavanja, brojne izazove kojima neko mora da se bavi. Lako je ovima koji tvituju po ceo dan. Oni ne moraju državi da misle ništa. Čak rade sve suprotno onome što bi trebalo da podrazumeva brižan i odgovoran odnos prema svojoj državi. Oni se čak trude da imamo što više problema i svakoj mogućnosti čak da Srbiji nešto bude teško, oni se raduju i misle, e, to je sad za njih šansa. Pa će da se raduju i kada imamo tešku situaciju na Kosovu i Metohiji u bilo kom trenutku, pa će da vam horski ponavljaju isto što govore Kurti i Svečlja i sve da rade protiv svoje države i svog naroda. I tu vam nikakve razlike nema. Ako samo pogledate malo, oslušnate šta vam kažu između ovih koji su otvoreno pro NATO, koji kažu hoćemo da Kosovo bude nezavisno, to će da nas reši svih problema, i ovih drugih, navodno drugačijih, koji kažu mi smo najveći Srbi na svetu. Nikakve razlike nema. Identičnim rečenicama kao Kurti obraćaju se jedni i drugi. Identičnim uvredama, napadima i na predsednika Srbije i na njegovu porodicu, identično su ovoj državi govore. I na sve to ovaj miš kažu jednu stvar koju samo ljudi treba da imaju u vidu, da im se negde ne izgubi u tom haosu besmisla. Oni vam kažu, ljudi unapred, da će zajedno da pokušaju da prave vlast samo ako dobiju bilo kakvu matematičku šansu. Zajedno. Dakle, da ne bude sutra ja glasao za, ne znam, Milicu Stamenkovski, pa kako moj glas završio kod Marinike, odnosno nju uveo u neku vlast. Oni vam to kažu napred. I obrnuto. Ja glasao za Zelenovića, a ovamo to znači da dobijam Boška Obradovića u vlasti. Oni vam to ljudi kažu napred. Nemojte sutra da se čudite ništa. Ako Srpska napredna stranka dobije izbore, ali ne budete imali dovoljno da sami formirate vlast, da li su socijalisti prvi sa kojima razgovarate? Uvek mi idemo na to da ako se postavi pitanje ko ima većinu, to bude nesporno jasno na osnovu izbornog rezultata. To je ona većina koja zastupa ovu našu državnu politiku, ono sa čim pred ljude izlazimo. To je ova priča i politika o rezultatima, to je, rekao bih, jasna vizija i ideja kako hoćemo da državu vodimo i u budućnosti. Dakle, uvek želimo da se to reflektuje, ako pričamo o mandatima i kroz broj mandata, da bude potpuno jasno, nesporno, da je to ona politika koja će
koje će Srbija da se drži i u budućnosti. I kao što se sećate iz nekih prethodnih godina, uvek smo spremni da o tome razgovaramo u vrlo širokom krugu sa svima koji žele u toj politici da učestvuju i podršku je daju. I kada se dešavalo, odgovaravam na pitanje da ne treba niko za obezbeđivanje većine. Kada je naša izborna lista imala ne nadpolovičnu, nego i još značajno ubedljiviju većinu od toga. Uvek smo bili spremni da razgovaramo sa svima koji žele u njoj da učestvuju i da je sa svoje strane podrže. Tako da u tom smislu ništa se ne menja. Ako radite stvari koje su najvažnije za državu i uvek kažete ko želi u tome da učestvujete, dobro je došao. Nije se to promenilo. Pitanje je samo kako reaguju ovi sa druge strane. Čuli ste sigurno predsednika Srbije i kad je u Skupštinu dolazio, ali i u milion i jednom javnom obraćanju koje je imao. I ovima koji se nalaze sa druge strane uvek je govorio, ako hoćete da podržite svoju zemlju, da budemo na istoj strani, bar oko nekih pitanja koja su valjda najvažnija, koja nadilaze sve dnevno političke teme i priče. Možete to uvek da uradite sa nama zajedno, možete sa nama da razgovarate. Milion puta pružio ruku u tom smislu. Ali je nailazio, videli ste na kakve reakcije. Na zaletanje u Skupštini Srbije ovih lažnih desničara, što se sad vidite, dodvoravaju Đilasu. Pa ovaj Miloš Jovanović DSS kaže za Dragana Đilasa, ipak mi je on dobra opcija da zajedno pravimo vlast, iako se nijako čega ne slažemo. Pa slažete se oko onoga što mi je najvažnije, to je ta sama gola vlast. A sve ostalo je za jednog i za drugog potpuno nevažno i nebitno. Dakle, ako je njihov jedini odgovor na pruženu ruku Aleksandra Vučića bio ne, nećemo ništa sa vama i baš nas briga i za Srbiju i za zajedničke interese, onda je to više pitanje za njih. Da li među strankama desnice postoje stranke, odnosno koalicije koje su prihvatljive za neku buduću koaliciju sa Srpskom naprednom strankom, da li su to Dveri i Zavetnici ili s druge strane Nova demokratska stranka i POKS? Da li biste sa njima mogli da pravite neku vlast? Pa niko od ovih koje ste nabrali, pre svega da vam kažem, nije desnica. Znači, zašto? Zato što po definiciji desnica je neko koje je posebno orijentisan na nacionalna pitanja i nacionalne interese, ali tako? E, to je po definicija. Pogledajte ove po suštini. Kakva je desnica ove ko kaže ja ću da pravim sutra vlast sa Zelenovićem koji otvoreno poziva na, ne znam, neku međunarodnu konferenciju na kojoj će Kosovo da dobije nezavisnost i da ga prizna Srbija. Znači, taj vam kaže njegova politika, Zelenović. A ko je rekao to za saradnju sa Zelenovićem? Pa oni vam kažu, kad vam kažu mi ćemo da se podelimo u kolone, da bismo na taj način imali kumulativno više glasova, da bismo na taj način mogli da rušimo Vučića. Oni vam kažu suštinski, oni će zajedno da idu svi. To razumete? Ja ne mislim da je to neki njihov dogovor opšti da se ide u kolonama, nego mislim da prosto desnica je neki svoj put našla i shvatili su da ne mogu zajedno se. A jeste čuli, a pogledajte izjave Boška Obradovića, pogledajte Miloša Jovanovića kad je u onoj harmoniji sa Đilasom govorio pre neko večer. Dakle, oni vam to bukvalno kažu. Mi ćemo da se podelimo zato što ćemo tako da imamo nešto više glasova, jer sami kažu, znamo mi, ako bismo išli svi zajedno, onda bi iritirali neke ljude koji bi možda glasali za ovoga, ne bi za onog. Nego ćemo da se ovako podelimo taktički, da dobijemo što više glasova, suštinski da te ljude prevarimo. Kažemo mu, glasaš za Miloša Jovanovića, ne glasaš za Đilasa. A onda da to samo prespemo i kažemo, aj, izvini, prevarili smo te malo, glasao si za njega. Mislite da je to moguće, da je takva saradnja moguća? Pa čujete njih. Znači, nije to sad pitanje mog doživljaja ili mišljenja. Na kraju krajeva, videli ste to? Jeste videli kako je to bilo dan nakon beogradskih izbora pre godinu i po dana? Za dan su se skupili svi zajedno u istom dvorištu, naređali jedni pored drugih i taj DSS i ti Zavetnici i ne znam koji još Dveri, zajedno sa tim Đilasom, Marinikom Tepić koja je optužila naš narod da je genocidan, zajedno sa Zelenovićem koji kaže Kosovo je nezavisno i ovi ne davimo Beograd šta već. I oni isto. Jer mislim da bi sada mogli da dobiju Beograd? Ako su to mogli da urade tada. Ako vam danas govore da hoće vlast da prave zajedno, da vas samo vratim na prethodno pitanje, koja je to desnica koja kaže pravit ću vlast sa ovima koji kažu Kosovo je nezavisno? Da proguraju svoj interes? Aha, znači njima je suštinski interes da Kosovo bude nezavisno. Pa će tako da ga proguraju sa ovima koji to otvoreno traže. Jer je njihov interes da Srbi budu proglašeni za genocidni narod zapravo, a ovamo samo lažu da su neki desničari. Pa će taj pravi interes... Pa će pravi interes malo da odstupe, pa da šta, nema Kosovo, to je malo odstupanje. E dobro, ako je to suština njihove politike, i to je dobro da ljudi vide. Pošto ste i za 3% pitali, mnogo toga ljudi ne bi videli da nije cenzus bio smanjen. Ne bi ove stvari mogli da vide svojim očima, svojim ušima čuju, pa onda možda nekome nešto ne bi bilo jasno. Sad je, rekao bih svima jasno sve. Jasno vam je kakvi su ovi lažni desničari i šta bi sutra radili, odnosno da svi zajedno, ako bi samo vlast imali, ne bi kamen na kamen od ove države ostao. Ono što je nedavno uznemirilo javnost jesu dešavanja u Banjskoj. Vi kažete, izjavili ste da je jedini apsolutni krivac za ono što se tog dana dogodilo Albin Kurti i kažete da sprema etničko čišćenje.
To vidite po svemu što on radi. Nije to stvar nečega što će, ne znam, neko od nas u Beogradu da vam kaže. E, pogledajte samo sami šta taj čovek radi. Taj bezumnik šta radi svakoga dana. Zar ne radi svakoga dana upravo to da pokušava da Srbima pošalje poruku vama ovde života nema. I da odete svi sa Kosova i Metohije. Kako je to moguće pred očima Euleksa i Kfora, recimo? Kako? To mora neko iz Euleksa i Kfora očigledno da kaže, da odgovori. Jer nas da pitate kako je to moguće, svako bi vam rekao, pa ne može, ljudi. Pa ne može, naravno. Tu ste sa nekim mandatom, treba neki mir da čuvate. Ajde, postarajte se i pokažite to prema onome koji jedini ugrožava mir. Ko je od Srba na Kosovo i Metohije ugrožavao mir? Ko se zaletao, ne znam, tamo gde živi Aljbin Kurti da mu upada u stan da mu maltretira porodicu? Niko to njemu nije radio. Ali on to radi sistematski. Svakodnevno, namerno, Srbima svakoga dana, bukvalno im čini život nemogućim. Maltretira decu. Puca u decu. Pa ste videli šta se desilo? Ne možete da ne pomenete to. Kad su pucali u decu, bukvalno u decu, na Badnje veče. I šta se desilo posle toga? Da li se potresao bilo koji iz tog Kfora, Euleksa, što su zlikovca koji to uradio poslali da ide svoje kuće? Saglasit ćemo se oko toga, ali me zanima kako mi sada... To vam je odgovor na pitanje ko to izaziva, ko to radi i ko je krivac. Sva je krv na rukama Kurtija. Jasno, ali kako mi sada, nakon priznanja Radojičića, međunarodnoj zajednici i svetu, da dokažemo da smo mi žrtve, posle onoga što se dogodilo tog dana? Mislite da se bilo šta promenilo u smislu da je obrisano šta se dogodilo u prethodnji godinu i nešto dana što je radio Kurti ili da ćemo sada namerno da žmurimo nad onim što Kurti nastavlja da radi svakog dana? Pa nije sve stalo u taj jedan događaj, a i taj jedan događaj direktno ide na obraz i krivicu Kurtiju. Jer ne bi se Srbi pobunili da ih nije doveo bukvalno do toga da više nemaju kud. I mislite da smo izbjegli sankcije ili da je to pitanje i dalje na stolu? Uvek morate da se borite, uvek da mislite o svemu što su potencijalni izazovi i opasnosti, ali to nije pitanje za ove samoproglašene genije, koji čak i u ovom slučaju, vi ste pomenuli i Banjsku i 24. čak i tada nisu hteli da budu na strani svog naroda. Nego ste slušali predsednika Vučića da će da kaže uvek mi ćemo morati da budemo na strani svog naroda, moramo da ga zaštitimo, ne smemo da dozvolimo da te ljude okrivljuju za bilo šta, nego da govorimo otvoreno ono što je istina. Kurti je krivac za sve ovo, on im to radi. Ali ste slušali i ove lažne desničare kojima sam vam pričao malo pre da će da govore, ne, ne, nije Kurti, nego je kriv Vučić, kriva je Srbija, kriva je država naša zvanično. I onda su se radovali, svi kao po komandi, na samo mogućnost da Srbiji bude nešto dodatno teško. Ako je moguće da mi trpimo i neke posledice i neke sankcije, i ovi levi i ovi desni. I leva i desna strana iste gomila štetočina serila i onda ste videli, ode predsednik Srbije u Granadu, ima više od 30-35 sastanaka na najvišem nivou. I ljudi pomisle, uspeo je tamo naša pozicija da objasni očigledno, čim se ne dešava ono čemu su se radovali i ovi po Šolakovim medijima, a i kompletni ovi ešaloni bivšeg režima i levi i desni, to se sada ne dešava. A Kurti reaguje onako u besu, tako što ponovo kreće najodvratnije moguće da se sveti napada sina predsednika Srbije. Neko bi rekao iz čista mira, očigledno isprovociran time što nije dobio onu vrstu posledica za Srbiju koju je priželjkivao. I šta rade svi ovi drugi? Onda tome aplaudiraju, tome se raduju i onda vidite zašto suštinski tu nikakve razlike nema. Vreme nam je isteklo za kraj, samo još jedno pitanje. Velika petorka stiže u Beograd 21. Da li očekujete nastavak pritisaka i kakvih? Teški pritisci nisu ni prestajali, niti očekujete da je moguće da jednog dana nestanu. To su pritisci na Srbiju, ali te pritiske na svojim leđima nosi isključivo jedan čovek, to je predsednik Srbije. Ne ovi koji će pamet da mu sole, ni ovi što će lažno da se busaju u grudi, kažu ja sad uzimamo puške, oslobađamo, a nećete nikada ih vidjeti da su napravili jedan korak, a kamoli prišli blizu, ni ovi njihovi koalicioni partneri, bivši i budući. Šta će vam to velika petorka staviti na sto? To zna samo predsednik Srbije, ali će sigurno, kao i svaki put, o tome da govori otvoreno. Jer mi znamo šta su naše pozicije, o tome Aleksandar Vučić uvek govori glasno svakome u oči i njima kad dođu i Ujedinjenim nacijama, celom svetu u oči i ovde našim ljudima. Šta je to sa čim se suočavamo, a šta je naš odgovor, šta su principi i linije ispod kojih ne idemo i zašto se borimo. I na kraju krajeva, kakvu mi državnu politiku vodimo i na Kosovu i Metohiji, na svakom drugom mestu. A ovo što sad imate na Kosovu i Metohiji, e to vam je politika bivšeg režima. Zašto? Jer su njihovi predstavnici, Rada Trajković, Rašić i ostali, sada tamo u poziciji da njihovu politiku sprovode. Pa samo da ljudi znaju, ovo što se sada dešava tamo što Kurti radi, e to vam je na delu politika svih ovih iz bivšeg režima, koji će najgore da govore predsedniku Srbije, ali nikada neće moći da utiču na činjenicu da se on jedini bori za Srbe i na Kosovu i Metohiji i za Srbiju u celu, da je on izborio 28 povlačenja takozvanog Kosova, kao što je on izborio i autoputeve i kliničke centre i veće plate i veće penzije i sve drugo. Srpska lista je pozvala
Prištinu da raspiše lokalne izbore. I vidite da Kurti to ne da ne padamo na pamet. Krajem juna Goran Rakić je rekao da su uslovi za učešće na izborima povlačenje kosovskih specijalaca, amnestija svih uhapšenih Srba na barikadama i na protestima, ostavka albanskih gradonačelnika i uslov svih uslova jeste zajednica srpskih opština. I sve to Srbi traži dalje. Ali to nije pominjao. I sve to Srbi traži dalje. Da. Znači to ostaju uslovi. Naravno da ljudi traže da se povuku Kurti i njegove horde iz srpskih sredina, da prekinu narod da maltretiraju. Naravno da Srbi traže da se ispuni ono što su potpisali pre više od 10 godina, to jeste zajednica srpskih opština. I da li ćete po ovim pitanjima da budete na strani svog naroda, da li ćete da budete na strani svoje države, to vam je takođe i pokazatelj šta vi suštinski mislite svom narodu. Pa kad pogledate i ove bivše, čiji su eksponenti tamo, Rada Trajković, Rašić i ostali, da znači, i po tim pitanjima, da i po tim pitanjima imaju samo veliko razumevanje i zajednički nastup sa Kurtim i tu vam je sve jasno. A mi ćemo naravno da nastavimo o svim ovim stvarima da govorimo i jedini, ako ćete, jedini o njima govori danas predsednik Vučić. Koga ste još čuli da pominje Srbe koji su stradali? Koga ste još čuli da traži istinu o tome kako se to dogodilo, da traži i obdukcije i snimke? Samo njega. E to vam je pokazatelj zašto njega Srbi na Kosovu i Metohiji cene kao jedino koji se za njih suštinski uvek borio i bori danas. Hvala vam što ste govorili za Kosovo i Metohiju. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala i vama i gledajte nas ponovo za 7 dana.